ne znam, možda ovdje nije mjesto. Ali ja vas molim, gospoda, ako možete, ili vi, ili neko drugi, da mi makar neko odgovori na jedno jedino pitanje moga života. Zašto sam se ja oženio? Eto, ja bih samo to hteo da znam. Tome nikako ne mogu da se načudim. I zato pitam vas, zašto sam se ja oženio? To me pitanje sve više i više tišti, a ne bih hteo da se razvodim dok ne čujem neko merodavno mišljenje. Možda neko zna. Ja ne znam. Mislio sam o tome, ali odgovora nisam nalazio. I što više mislim, sve mi je manje jasno. Oženio sam se, to znam, ali zašto to izgleda, nikad neću saznati. Žena mi je dobra, nije loša. Ja se ne žalim na nju, ali ja se samo pitam i pitam i ne znam da li ću ikada dobiti odgovor. Zašto sam se ja oženio? Drugi znaju, sigurno. Ne bih mogao verovati da niko ne zna. Da baš niko ne zna zašto se oženio. Ali eto, baš ja, baš je sa mnom tako ispalo da ja ne znam. Čudo je. Čovjek za mnogo manje stvari zna odgovor zašto je to uradio ili nije uradio, a ja za tako važnu stvar ne znam. Ja ne znam zašto sam se oženio. Ubite me, ali ne znam. I to me jede i ne da mi mira. I ja drugima zbog toga ne da mira. I tako, ja tome kraja ne vidim. Pitao sam majku, ona, ne znam. Pitao sam ženu, ona kaže, slušaj, pa to bi ti sam morao znati i zašto si se oženio. Samo ti, niko drugi. Pa ja znam da bi morao znati, ali šta vredi kad ne znam. I zato vas molim, gospoda, ako neko slučajno zna da mi kaže, volio bi da saznam pa da se smirim, jer ja nemam nekih drugih primjedba i pitanja. Meni ne morate ništa drugo objašnjavati. Samo mi objasnite zašto sam se ja oženio. Eto, samo toliko ako bi to bilo moguće. Ja vas najlepše molim da mi samo to objasnite. Zašto sam se ja oženio? Samo to. I ništa više. Za izdajice, tužibabe i cinkaroše u beogradskim školama uvedeno je novo priznanje Vukovac, po imenu onog Vuka koji je prema narodnoj pesmi izdao na Kosovu. Ko ne zna šta mu je, nek pogleda gde mu je. Pa ako ga ne nađe, to mu je. Kako dati ime detetu? Mi nismo odmah za ime. Treba početi sa inicijalima dok se ne vidi šta će biti. Činjenica je da ćemo svi umreti. Međutim, pitanje je šta ćemo dotle raditi. Jer ko zna kada će to biti? Neko nema ni škole, ni zaposlenja, ni stana, a traži preko oglasa odgovarajuću priliku. Jedina odgovarajuća prilika bi mu mogla biti rođena majka ako ga prepozna u oglasu. Jedan čovjek je više ljubavnik nego muž svoje žene. Dolazi retko, iznenada i uvek žuri. Osnovno školovanje je obavezno i besplatno. Za đake skoro obavezno, a za prosvetne radnike skoro besplatno. Oni koje smo jesenas ispratili u vojsku uskoro će se vratiti. Ko spava ili sedi na njihovom mestu, mogao bi polako da se kupi. Podelili smo se. Jedni vole, drugi grade domovinu. Nemamo svi vremena da se bavimo i jednim i drugim. Oni koji je grade učinit će sve da oni drugi imaju razloga da je vole još više. Da biste dočekali kakav takav uspjeh svoje dece, ponekad je potrebno da dugo i strpljivo živite. Sljedeći. Sedite.
Na što se vi žalite? Ne znam na što da se žalim. Bije me sin. Zbog čega? Za svaku sitnicu. I otkad to traje? Ima već nekoliko meseci. Osjećate li kakve bolove? A uvek. Dobro, sutite se. Ne znam šta mu je. Slao sam ga na more i na skijanje. Svaki dan meso. I opet me bije. Čoveč! Pogledajte kako izgledate. Zašto da vas ne bije? Svako bi vas tuko. Pa vi ste kostur, bogalj, ruina. Mislite? Pa vi ste slabiji od njega i zato vas bije. Ne, nije to razlog. Da li jedete i šta jedete? Jedem. Ono što one pojede. Znala sam, tu je greška. Mislite? Bavite li se nekim sportom? Ne, on vesla. Druga greška, slušajte. Ili ćete vi tući njega ili on vas. A da biste vi njega tukli, morate biti jači. Mislite? Zaustavite ga, sprečite ga, mučite ga glađu, ne dajte mu da spava, zabranite mu veslanje. A za to vreme vi nabijajte kondiciju tim omlitavelim mišićima. A kako? Učite od njega. Dobra ishrana, vitamini, tegovi, feder i dobar san. Ne smete piti, morate se braniti. A cigarete? Nikako, to bi vas ubilo. Pa kako njega ne ubije i on puši? On pokušava da puši, ali mu vi branite. Ne dajete mu novac, kradete mu cigarete, sprečavate ga, priznate. Kao svaki otac. Vi ste samo ubica, nemam drugog imena. Mislite? On mora više da puši, a manje da jede. U tome je jedini spas. Vi nemate druge šanse, morate ga slomiti. Gurajte ga u porog. Cigarete, alkohol, noćni klubovi, a ne veslanje. Za to vreme vi morate nabiti kondiciju. Ali ako primeti, tući će mi zbog toga. Ne sme da primeti, morate se pripremati krišom. On će me tući umeđu vremenu. Morate biti strpljivi, izbegavajte sukobe. Ako vas udari, padajte odmah. A kad ću ja početi? Pa čim osetite da ste jaki? Nama, decama, što smo taki mali, pa ne znamo još te, da li nam što god fali. Ne treba nam novaca, ne treba nam vlasti, nama treba suva leba i na leba masti. Čim počne da pali, nisi više mali. Čim počne da pali, nisi više mali. Decama, dok smo vaki čisti, spredaj od ostrake, još uvek smo isti. Blago nama, decama, što smo taki mali, pa ne znamo još te, da li nam što zapali. Čim počne da pali, nisi više mali. Čim počne da pali, nisi više mali. Čim počne da pali, nisi više mali.
čim počne da pali, čim počne da pali, čim počne da pali, nisi više mali. Ja razumem da je lep, pa da nema pare. Ajde, to još razumem. Ili da ima pare, pa da dozvoli sebi da je ružan. Ajde to. Ili mogu da zamislim da je neko na nekom visokom položaju, pa da recimo vara svoju ženu. Ajde, to još razumem. Jedno donekle opravdava drugo. A ako si već žgoljav i ružan, onda bar budi doktor. Ili kupi kola, pa tako popravi utisak. To još sve može. Da se tako nekako iskombinuju te mane i vrline, da ženi ostane bar neka uteha i zadovoljstvo. Al šta ti da radiš kad dobiješ ovakvu kombinaciju? I žgoljav, i ružan, i nije na položaju, i nema pare i plus još vara svoju ženu. A to je vrlo čest slučaj da niko i ništa, golja i akrep, da takav baksuz zagorčava život ženi koja može biti i mlađa i lepša od njega. To može da prođe samo kod nas. Zato što smo mi žene blesave, što nemamo svoje dostojanstvo, svoje ja, pa da kažemo kad treba. Pardon, bato, da vidimo šta vaša firma nudi našoj firmi, sem što ste ćelavi i krezubi, da li raspolažete još nečim. I sve tako redom i polako, pod parolom, nije nam nužno da živimo ružno. Aha, pa da vidiš kako ima da se trgnu i da se lecnu. Kad mi žene malo pokažemo zube, čvrstinu i karakter. A ovako, mi smo mlake i labave i oni to koriste. Pa pogledajte, nikad nije bilo toliko debelih, ćelavih i trulih kao danas. I nikad nije vladao veći muški nemoral nego što danas vlada. A zašto? Zašto? Zato što je naša žena još uvek glupa i zatucana. Nit ume da traži, nit hoće da se cenjka, nego daj šta daš, samo da ima pantalone. E pa, izvinite, onda nije ni čudo što nam je ovako kako nam je. Juče je jedan roditelj zavapio na roditeljskom sastanku. Dajte mi dobro dete, pa ćete vidjeti kakav sam ja otac. Penelope su obukle šlafroke, stavile viklere u kosu i sede ispred ulaznih vrata. Ako ne stignu Odiseji, mogle bi stići njihove pare. Molimo domaće pisce da do daljega ne pišu. Još nismo pročitali ni ovo. Zašto neki očevi po svaku cenu hoće mušku decu? Zar im nije dovoljan njihov primjer? Ima velike sličnosti između ostarelih televizora i lenje dece. Čim ih udarite, oni prorade. Tucite svoju decu čim primetite da počinju da liče na vas. Problem nisu oni koji ne vole da čitaju, već oni koji vole da pišu. Lakše je nekoga navići da čita, nego odvići da piše. Znate kada će biti rešen vaš problem? Ako ne umrete, nikada. Ako vam je hladno kao u grobu, proverite da li vam je i mračno kao u grobu. Pa ako jeste, svako dalje pitanje je suvišno. Neka vam je laka zemlja. Ko će nam objasniti ovo? Hladan jogurt jeste topli obrok, a vruća rakija nije. Danas će mame kuvati ono što deca vole. Ako i tate imaju mame, eto i za njih rešenje. Gospođu Dukić niko nije mogao zadovoljiti.
Jeste, u seksualnom smislu. Išla je i kod lekara, ni oni je nisu mogli zadovoljiti. To je bilo pre rata. Kilo hleba 2 dinara, kilo mesa 7 dinara, soba sa ulice 200 dinara. Gospođa Dukić izdaje sobu sa ulice oficirima konjičkog puka. Oni se useljavaju sa grohotom, zveckaju preteći sabljama po crvenoj cigli, namiguju, goli do pola, umivaju se u dvorištu i brekću. A iseljavaju se tiho, predveče, poraženi. Ništa, ništa. Nije to sramota. To je kod nje nešto organski. Gospođa Dukić zbog bolesti nosi crninu. I tako bolesna, ona se nosi sa čitavim konjičkim pukom. Odoleva. Puk se predaje. Zovu je na pukovsku slavu. Komandant želi da je vidi. A 12. aprila, kroz vihor i požar, komandant dolazi gospođi Dukić. Pucaju granice, gospođo. Raspadamo se. Ponovo smo nemoćni. Spasite čast konjičkog puka. Sačuvajte ovu zastavu. Ordonans vadi vedru trobojku opervaženu zlatom. Komandant ljubi zastavu. Gospođa Dukić ljubi zastavu. Svi se ljube. Spasli ste čast konjičkog puka, majko Jugovića. Pa eto. Thank you.
Zadavit ću te kao u novinama. Samo ako nešto primetim. Njoj se nije živelo. Bolovala je od nečeg neizlečivog, pa ga je varala. On nije primećivo. Priznavala je, on je verovao. Zadavi me. Ne mogu više ovako. On je voleo sve luđe. Ti me ne voliš kad nećeš da me zadaviš. Ja te varam, a ti mene zadavljuješ. Znam kad ću te zadaviti. Neću više da te varam. Sad sam zdrava, hoću da živim. Volim te. Ne zadavljuj me više nikada. A jesi li me varala? Jesam. Nije mi se živelo. A sad više ne varaš? Ne. Sad ću da živim, da te volim. Vidi kako sam topla. Dođi. Dođi. Vidi. E, sad ću da te zadavim za ono pre. Pre ti nisam verovao. Budalo! Budalo, nemoj sada, sad sam zdrava, hoću da živim, tvoja sam! Izvini, ne možeš da živiš kad si me varala! Bila sam bolesna! Što me onda nisi zadavio kad mi se nije živelo? Ja hoću sad da te zadavim! Imam prava kad ja hoću! Čim si me varala, onda nisam, a sad... Nećeš, hoću, nećeš, hoću! I na kraju, ona zadavi njega. Ludo joj se živelo. Ko želi da je stalno u pravu, mora često da menja mišljenje. Najvažniji pogoni društva rade na viski. Manje važni na vinjak, a neposredna proizvodnja na prlju i pivu. Ako imate sreće da vam je neki lekar prijatelj, učinit će vam više nego drugima. Daće vam dioptriju veću od one koja vam je potrebna. Umesto jednog izvadit će dva zuba, a umesto samo kamena u bubregu, izvadit će ceo bubreg. Ne dosađujte svoje deci. Ne pričajte im ponovo kako ste se mučili dok ste sve to stekli. Izazvaćete sasvim suprotne efekte. Prvo, po vama se vidi da ste se mučili. I drugo, po onome što ste stekli, ne vidi se zašto ste se mučili. Danas je rođendan Miodraga Petrovića Čkalje. Neka su blagosloveni ono dvoje Kruševljana kojima je tako nešto malo na pamet. Sutra je godišnja skupština Udruženja književnika Srbije. Sve što traže loši pisci jeste da ne dele sudbinu svojih knjiga. Juče su se najzad sreli jedan otac i jedna ćerka i ovako se dogovorili. Ako ćerka prestane da puši, otac će joj kupiti automobil. A ako prestane i da pije, kupit će joj vozačku dozvolu. Da li domaći film kvari decu? Kvari. Ali samo onu koja se bave filmom. Košutnjak je pun manijaka. Jedni trče za ženama, a drugi bez razloga. Na mlađima sve to ostaje. Čim stariji donesu takvu odluku. Blago nama da...